somebody's doing. Obratit će nam se ugledni beogradski advokat, predsednik Pravnog saveta Vladimir Gajić. Sitno su mi slova, pa sad ću vam naučiti. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam dobio priliku da vam se danas obratim. Konstituisanje gradskog odbora Narodne stranke je verovatno jedan od najvažnijih trenutaka za Narodnu stranku, jer ovaj gradski odbor treba bude najveći, najkvalitetniji i verovatno i najbolji odbor stranke. Znam da danas nije bilo lako biti aktivista opozicije, ali evo podsjetit ću vas da u Srbiji nikada nije bilo lako biti u opoziciji. Nije bilo lako biti opozicija ni Karađorđu, ni knjazu Milošu, ni ustavobraniteljima. Nije bilo lako biti opozicija ni kralju Milanu, ni Aleksandru, ni Petru Prvom, ni Aleksandru Jedinitelju. Pogotovo nije bilo lako biti opozicija Brozu, Miloševiću, pa nije bilo tako lako biti opozicija ni Koštunici, ni Tadiću. Pa je pitanje, i ja mislim potvrdan je odgovor da zato i ne može da bude lako ni nama koji smo danas opozicija ovom diktatoru Aleksandru Vučiću. Da li nam je teže nego našim precima u opoziciji, pitanje je na koje je teško dati odgovor. Da li je danas Srbiji teže nego onda kada nije bila država nego samo narod, ili onda kada smo se spremali za borbu za oslobođenje od Turaka, Austrougara ili Nemaca? I to je pitanje na koje nije lako dati odgovor. Lično sam uveren da je glavni problem naše nacije u modernoj istoriji u činjenici da nismo uspeli da se organizujemo kao demokratsko društvo, da nismo uspeli da izgradimo temelje na kojima bi izgradili pravnu državu i da nismo razumeli da je možda naš najveći hendikep i najveći problem u ogromnom neznanju. Sa dolaskom na vlast ovog režima, neznanje je postalo vrednost prve vrste. Ako ništa ne znate, ako ste polupismeni i neobrazovani, ako ste nevaspitani i ako ste član SNS-a, onda ćete dobiti šansu u životu danas u Srbiji. Ako ste sve suprotno od ovih vrednosti i ako ste još uvek dovoljno mladi, onda je, nažalost, danas vaš jedini životni program da odete iz Srbije. Narodna stranka je tu da pokuša da preokrene život koji je krenuo u ovim pogrešnim pravcima. Mi danas živimo u društvu u kojem se već stabilizovao jedan sistem vrednosti koji se može opisati slobodno onim koji je vladao u Nemačkoj 30. godina. Jedna stranka, jedan vođa i jedan narod. Nakon što je svu vlast skoncentrisao u svoje ruke, šef srpske države danas vlada po onom sistemu Neskafe, dva u jedan. On je istovremeno i šef države i šef mafije. I to nema nikakve sumnje. I tu činjenicu uvek treba da imamo u glavi kada razmišljamo o bilo kojem političkom potezu koji ćemo povući. On, članovi njegove najuže porodice, dva, tri kuma i nekoliko pajtosa danas vladaju državom na način koji bi mogao da se opiše kako se vlada Koza Nostra. Jedina razlika je u tome što je u Koza Nostra bilo makar neke takozvane mafijaške časti i naravno dosta hrabrosti. To ova naša srpska varijanta Koza Nostra nema. Ni časti, ni hrabrosti. Oni samo lažu, samo kradu,
a od Olivera Ivanovića su počeli da ubijaju s leđa. Ja mislim da moramo da budemo spremni na događaje koji će doći incidentno i van bilo čije kontrole. Ja mislim, ne bih hteo da gasim vaš optimizam, ali mislim da ova vlast neće pasti pobedom opozicije na izborima. Skoro sam siguran u to. Kogod u to veruje, ja mislim, uprilično je zabludi. Vučić nikada neće dopustiti sebi da izgubi izbore. Preko 60% funkcionalno nepismenih građana je tu i oni će do kraja ostati njegovi vernici. Podsećam vas da ovde diktatori ne mogu da padnu na vlasti na izborima. To nije bilo moguće sa Brozovim režimom koji nikad nije izgubio na izborima. Nije bilo moguće ni sa Miloševićevim koji takođe nije izgubio na izborima. Milošević je izgubio 5. oktobra van izbora uz pomoć milion ljudi i izdaje od strane tadašnje njegove vojske i službi bezbednosti. Zato prva stvar, kada je ovaj novi savez opozicije u pitanju, mora biti bez ikakvog kompromisa, bojkot bilo kojih izbora, ukoliko ne budu obezbeđeni garantovani fer uslovi za njih. Te garancije moramo imati ne od ove vlasti, nego ih moramo imati verovatno samo od velikih sila. Izlazak na izbore u protivnom bit će trenutna pogibija današnje opozicije. Ako ne želimo da nam se dogodi ono što se dogodilo DOS-u, prvog dana posle narodne pobede, morat ćemo da rasrafimo službe državne bezbednosti zbog kojih Srbija 80 godina nije demokratsko društvo, kao i da zabranimo rad političko-mafijaškoj kamarili koja je proistekla direktno iz 8. sednice. I dan danas je ona na vlasti. Ja sam zagovornik pobune naroda. Kao što je rekao jedan od naših najvećih filmskih režisera, Goran Marković. Vučićev režim, kao što sam rekao, mislim da neće izgubiti na izborima, ali će biti oteran jednog dana narodnom pobunom. Pravo naroda na pobunu je njegovo prirodno pravo. To ne može niko da nam oduzme. Doći će taj trenutak i mi treba budemo na njega spremni. A umeđu vremenu treba da ohrabrimo narod koji se permanentno ponižava evo već 80 godina. Da bi imali neko moralno pravo, mi u opoziciji moramo biti besprekorni. To isto moramo tražiti od sebe u Narodnoj stranci, isto tako i od naših partnera u opoziciji. Ne treba da nas bude mnogo. Važno je samo da smo pravi, hrabri, da znamo šta je dobro za Srbiju i da nikad nećemo da odustanemo. Beogradski odbor će danas povesti Nikola Jovanović. Nikola je pametan, obrazovan, iako mogu da kažem i lep i hrabar čovjek. Ima sve osobine budućeg lidera, a najvažnije je što ima volju i što ga krasi jedan karakter koji mu ne dozvoljava da odustane. On je jedan od budućih lidera Srbije, ja sam siguran da on nikad neće iznevediti vaše očekivanja, a na vama je da mu pomognete, da ga posavetujete, da ga kritikujete kada treba, ali da na njega gledate kao na člana svoje familije. Nije danas biti predsjednik gradskog odbora nikakva lepa funkcija. On stavlja svoju glavu na panj i to treba respektovati. Ja i sam imam neke razne funkcije koje sam, nadam se, zaslužio. I predsjednik sam ove u medijima poznate antirežimske dela Advokatske komore Beograda. Predsjednik sam Pravnog saveta Narodne stranke. Član sam i krunskog kabineta princa Aleksandra Karađorđevića i njegov pravni savjetnik. I to je sve nekako povezano. Pa ću zato da završim s ovim, kad se šalim sa svojim prijateljima u kafani i kad dođe vreme da se kucnu u čaše, ja uvek izgovorim onu mantru koja se krišom ponavljala po srpskim kućama posle Drugog svjetskog rata.
za kralja i otadžbinu. Živjeli. Sledeća će nam se obratiti narodna poslanica, potpredsednica Narodne stranke, Sanda Rašković Ivić. Dragi prijatelji, braćo i sestre, nije lako govoriti posle advokata Vlade Gajića. Ja bih se složila sa većinom stvari koju je on ovde izneo, a njegov govor bio je upozoravajući, bio je prosvetljujući. Jedino, eto, moram da kažem da ja spadam u one u Narodnoj stranci koji su republikanci, a nisu monarhisti. Svejedno, divno je, braćo i sestre, da smo se danas sastali, da smo izabrali 101. od odbora, ovo više nije opštinski odbor, ovo je gradski odbor grada Beograda. Ja moram da vam kažem da sam kao neko ko je došao u Beograd 1991. godine, progonjen neustaškim režimom u Hrvatskoj, došla u Beograd sa velikim nadama, očekivanjima, ali i strahovima. Taj grad me prihvatio, kao što je prihvatio jako mnogo nas koji smo došli iz tih krajeva, jer Beograd je grad u kome se svaki čovek osjeća nekako svoj. I zato je Beograd nemoguće ne voleti. I zato ga moramo voleti. I zato smo mi iz Narodne stranke danas ovde i zato ćemo se boriti da ovaj grad ponovo postane normalan, da ponovno postane jedna od najlepših, najsvetlijih evropskih prestonica, jer niko nema ove dve reke i niko nema ljude kao što su Beograđani. I zato za naše građane imam poruku. Od danas niste sami. Mi imamo Gradski odbor Narodne stranke, Gradski odbor Beograda i zajedno sa ljudima iz Saveza za Srbiju, mi ćemo se boriti za ovaj grad. Mi ćemo se boriti protiv ovog zla, ove metastaze koja je ušla u sve pore našeg predivnog grada. Mi ćemo se boriti protiv toga da evo u septembru imamo novogodišnju rasvetu, pa valjda se očekuje da počnu da se farbaju uskršnja jaja negde u decembru, da bi dočekala april kada, čini mi se, pada Uskrs naredne godine. Mi ćemo se boriti protiv besmislenih jarbola, borit ćemo se protiv raskopavanja, borit ćemo se protiv toga da ljudi nemaju dovoljno vrtića, bolnica, domova zdravlja, da se novac harči na neke druge stvari dok nam se deca leče SMS porukama i dok bolesnici u sve dužim redovima čekaju da budu primljeni i pregledani u bolnicama. Dok nam mladi, školovani ljudi odlaze, ako je kakav baš i bozuk, seda u naprednjačke fotelje. Mi im nećemo dati da unište Beograd, nećemo! A sadašnjoj vlasti poručujem, još se iz istorije zna, a i narod kaže, možeš da radiš šta hoćeš, ali ne možeš dokle hoćeš. E, nećete moći, gospodo nazadnjaci, da radite šta hoćete, dokle hoćete, jer mi smo tu i mi ćemo vas zaustaviti. Na ovaj ili onaj način, ali ćemo vas zaustaviti. Želimo, hoćemo i obavezujemo se da ćemo u naš grad vratiti radost, da ćemo vratiti slobodu, da ćemo vratiti normalan život.
Živeo Beograd, živela Narodna stranka! Dajem reč potpredsedniku Narodne stranke i novoizabranom predsedniku Beogradskog odbora Nikoli Jovanoviću. Pre svega čestitam izabranim našim potpredsednicima i čestitam svim članovima gradskog odbora danas izabrani. Čeka nas velika borba već od ponedeljka. Želim da se zahvalim predsjedniku naše stranke Vuku, koji me predložio za ovu izuzetno odgovornu dužnost i posao. Želim da se zahvalim svim delegatima, rukovodstvu i članovima gradskih opštinskih odbora u Beogradu, što su mi ukazali danas poverenje, ali i svim aktivistima Narodne stranke u Beogradu, bez kojih ne samo da ja danas ne bih bio gradski odbornik, nego bez čijeg rada danas ne bi ni postojala Narodna stranka. Dragi prijatelji, kada mi kažu Beograd je samo jedan veliki komunalni sistem, a gradonačelnik je prvi komunalac Beograda, ja se samo nasmejem. Našu stranku čine dokazane i savremene patriote, ali moramo da priznamo jednu stvar. Beograd je stariji čak i od srpske države. Gde god zagrebemo, gde god napravimo podzemnu garažu ili prolaz, dok se to još uvek radilo, nailazimo na Vinčance, na Kelte, na Rimljane, i ukoliko im umemo da slušamo i da pažljivo gledamo, mi svaki dan možemo da opštimo sa njima. I ako budemo čuvali duh i dušu našeg grada, i naša deca će sutra razgovarati sa tim velikim civilizacijama. Oni ne misle tako. Oni žele da zabetoniraju tragove svih tih velikih civilizacija. Oni žele da Beograd više ne bude Beograd. Oni žele da od našeg grada naprave neku pustinsku karikaturu, jeftinu, low cost kopiju Dubaja. I naša poruka je, ljudi, ako toliko želite da živite u Dubaju, idite bre u Dubaju! Naravno, ukoliko dokažete poreklo novca, čak i za avionsku kartu, a kamoli za nešto više. Ali ostavite nama Beograd, mi ga volimo i mi ne želimo da Beograd bude bilo šta drugo nego Beograd. Dragi prijatelji, to ne znači da Beograd ne treba da izgradimo, da ga modernizujemo, da ga učinimo mnogo snažnijim, mnogo boljim za naše sugrađane. Sramota je da smo jedina prestonica u Evropi koja nema nezavisni šinski sistem, da smo jedini grad u Evropi na dve međunarodne reke, a da nam ne radi luka. Verujte, ne govorim to džabe, bez luke nema velikog biznisa, nema velikih investicija. Sramota je da jedan grad Budimpešta ima flotu od 40 rečnih brodova, a da Beograd ima nula. I moramo postaviti pitanje, kako svetionik Balkana,
grad koji je u staroj velikoj Jugoslaviji bio naučni, komercijalni, industrijski centar, se danas kulturni centar, se danas sveo na jeftinu vikend destinaciju za slovenačke i bugarske turiste. I to je možda najvažnije pitanje. I to je pitanje glavno i naše sudbine i sudbine naše dece. I na ovom mestu želimo da poručimo onim drugima. Nećemo dozvoliti da našim sinovima namenite jedinu sudbinu da mogu da budu kelneri za te vikend turiste, a da naše ćerke mogu da uđu samo u centar grada kao švalje i sobarice u Beogradu na vodi. Dragi prijatelji, ne poričući u potpunosti ono što je moj prijatelj Gajić rekao, i uprko svim okolnostima kojima smo svesni, ja ludački verujem u pobedu Narodne stranke i Saveza za Srbiju na prvim sledećim lokalnim izborima u Beogradu najdalje za godinu i po dana. Verujem ludački upravo zato što za razliku od njih ja verujem da naš narod nije lud i da kad naš narod i naše sugrađane vozovi ostave u provali prokop, pominjaće članove rodbine aktuelne gradske vlasti. Verujem kada od oktobra, a ne verujem im ni za to, autobusi budu ostavljali naše sugrađane kod buvljaka, da će se naši građani zapitati, čekajte ljudi, nas svi autobusi ostavljaju kod buvljaka, a oni kupuju stanove od pola miliona evra za sve to za platu od 100.000 dinara. Pa naš narod nije lud. Dragi prijatelji, zar zaista mislite da naši ljudi više žele da čitava leva obala Dunava, naš PKB, koji je napravljen da bi hranio 2 miliona Beograđana, sada odjednom volšebno treba da se pokloni arapskom investitoru Al-Dahri i da umesto da hrani Beograđane, služi za prehranu stočnog fonda u Emiratima. Jer stvarno mislite da naši ljudi to žele? I moji sjajni prethodnici, govornici, na kojima sam im svima zahvalan što su uveličali ovaj skup, su već rekli, kada pola miliona naših ljudi u Beogradu koji nemaju kanalizaciju vide kako ovi majstori u julu kite Beograd za doček nove godine milionima evra naših para, mislite da ne znaju s kim imaju posla? E sad, postavlja se suštinsko pitanje. Zašto glasaju za naprednjake? I osim onoga što je ponudio Gajić kao odgovor, postoji još jedan vrlo, vrlo jasan odgovor. Na poslednjim beogradskim izborima SNS lista sve na čelo sa čovekom čiji je glavni životni uspeh prosek u indeksu starom 30 godina, i koji zaista misli da u Americi na svakih 10 sekundi pogine perač prozora, sve sa njim na čelu
i u gotovo nemogućim izbornim uslovima, oni su imali 350.000 glasova. Beograd ima 1.600.000 registrovanih birača. Uz svu moguću i nemoguću prinudu, i ako oduzmemo one koji zaista realno ne žive u Beogradu, to nas ostavlja sa 1.000.000 naših sugrađana koji nisu hteli ni pod koju cenu da glasaju za Vučića i SNS u Beogradu. To su potencijalno naši birači. Oni čekaju alternativu. Oni čekaju neke drugačije ljude. Oni čekaju da im se ponudi alternativni plan. Dovoljna je šibica da probudi i aktivira njihovo nezadovoljstvo. Videli smo, Boro, koliko je malo potrebno da se pobuni narod i da čak i policajci koji su te privodili gledaju sa simpatijama na tebe i pitaju se dokle će morati da rade takve stvari. Ako se pojavi neko sa jasnim planom, sa drugačijim vrednostima, koji će im reći, ljudi, sad imate izbor, vi više niste sami, tih 1.000.000 ljudi će na sledećim izborima glasati za Narodnu stranku i Savez za Srbiju. Mi smo jedan veliki deo posla uradili i o tome smo govorili u prvom delu. Napravili smo stranku čistih ljudi, stranku koja promoviše jedan zdrav patriotizam 21. veka i stranku koja će uvek biti na strani svog naroda. Napravili smo i dodatni korak. Jedni smo od osnivača velikog opozicionog saveza, Saveza za Srbiju, čiji je jedan od inicijatora danas s nama kao naš dragi gost. Protiv velike koalicije, onih kojima je dobro danas u Srbiji i koji ne bi ništa da menjaju, mi smo napravili veliku opozicionu koaliciju onih koji misle da mora sve da se menja u Srbiji, da mora da se menja sistem i da u Srbiji mora da se živi bolje. A sistem koji proizvodi Gorane Vesiće, sistem u kome o sudbini PKB-a odlučuje Dragan Stevanović Boske i u sistemu u kome gradonačelnik misli da su ga izabrali vrapci, a ne Beograđani, mora da se menja. Sa takvim sistemom nema kompromisa. Ostaje nam još jedna stvar i sa njom završavam. Do sledećih izbora, najdalje godinu i po dana, moramo da pokažemo da nismo samo stranka i koalicija od papira, već da smo politička snaga koja ima vrednosti, srce, kičmu i neke stvari koje nije pristojno pominjati na javnom skupu. Njihov šef u Beogradu, SNS-a, je ministar policije. Zar to najbolje ne govori kako oni zamišljaju da treba upravljati Beogradom? S druge strane, nama je dosta da živimo u zatvoru. Hoćemo slobodno da biramo. Hoćemo slobodno da živimo. Hoćemo da menjamo kad mislimo da treba menjati. I u krajnju ruku hoćemo da uživamo u svakom dahu koji nam je Bog pozajmio na ovoj zemlji. Tu se razlikujemo oni i mi. Što se mene tiče, dragi moji prijatelji, ja ovaj posao shvatam ne kao predsjednikovanje, nego kao služenje.
Mogu da vam obećam da neću biti predsjednik gradskog odbora iz kancelarije, već da ćemo biti rame uz rame na terenu. Neću tražiti ni od koga da radi više od mene, već ću tražiti od sebe da radim najviše i u gradskom odboru obećavam nikad nećete čuti juriš, čućete samo za mnom. I zato će beogradski odbor biti udarna pesnica borbe naših sugrađana za slobodu i ekonomsko dostojanstvo. Beograđani više nisu sami, a rezultatom u Beogradu daćemo najvažniji i ključni doprinos Vaskrsu čitave Srbije. I zato hrabro do pobede, živeo Beograd, živela Srbija! Pozdravite predsjednika Narodne stranke Vuka Jeremića. Hvala vam. Dragi prijatelji i dragi saborci, uvažene dame i gospodo, poštovani gosti, zaista velika mi je čast da sam danas ovde sa vama. Ovo je veliki dan za Narodnu stranku, stranku koja do pre godinu dana nije postojala, a danas je u glavnom gradu naše zemlje verovatno najznačajnija i najbolje organizovana politička organizacija opozicije. To mi imamo da zahvalimo svima vama, ovim ljudima koji su zaista verovali od prvog dana, koji su ostavili srce na terenu, ljudima koji su bili aktivisti i u momentima kada je zaista sve izgledalo da nema smisla i da je nemoguće boriti se, verovali u drugačiju budućnost i Beograda i Srbije, verovali u Narodnu stranku, ljudima koji su od početka ovde. U tom smislu želim da iskažem moju ličnu zahvalnost Dušanu Rajičkoviću, koji je sa nama od prvog dana i u početcima kada smo govorili. On je bio prvi čovjek sa kojim sam razgovarao i koji mi je rekao da je moguće uspostaviti organizaciju u Beogradu koji nije mali, koji nije jednostavan. Želim da mu čestitam na izboru za potpredsednika gradskog odbora. Velike još bitke su pred nama. Želim da čestitam na novoizabranom rukovodstvu, pre svega Nikoli Jovanoviću, predsedniku gradskog odbora Narodne stranke. Želim da čestitam i svim drugima koji su izabrani, uključujući, oprostit će mi drugi što samo njega izdvajam, ali jedan interesantan moment je bio ranije tokom trajanja ove skupštine, jer mi jesmo jedna otvorena i demokratska organizacija. Želim da čestitam mom prijatelju Peci Aranđeloviću. On je kustos. I bio je kustos u konaku Kneza Miloša, pa je zbog toga što je u Narodnoj stranci izgubio posao. Ja mislim da kustos iz konaka Kneza Miloša može da se računa u nekoga ko je iz kulture.
ali bit će sve više ljudi iz kulture, iz prosvete, iz zdravstva, bit će ljudi iz svih branši. Mi smo narodna stranka, mi smo stranka koja je otvorena za sve, stranka koja je osnovana na ideji da građanske i nacionalne vrednosti nisu međusobno suprotstavljene, ni u jednoj normalnoj zemlji, ni u jednom zdravom društvu to nije slučaj. Činjenica da su u Srbiji danas građansko i nacionalno posmatrano kao dva razdvojena i sukobljena pola je jedan od pokazatelja toga da zemlja ne ide u dobrom pravcu, jedan od pokazatelja abnormalnosti trenutka u kojem živimo. Stranka je osnovana pre manje od godinu dana, njen prvi veliki test su bili izbori u Beogradu, tu smo nastupali zajednički sa kolegama iz opozicije, zalagali smo se da taj opozicioni front bude što širi, definitivno smo imali najboljeg kandidata za gradonačelnika, želim da mu se zahvalim što je danas sa nama i da još jednom pozdravimo Dragana Đilasa. Prelomna tačka za budući politički život u Srbiji bio je taj izbor za odborničku grupu, odluka Narodne stranke i, verujte, kao jedna demokratska organizacija, bilo je mnogo različitih mišljenja. Na kraju smo doneli odluku da formiramo zajedničku odborničku grupu u Beogradu, time je začet Savez za Srbiju. I time je stvoreno jezgro opozicionog delovanja za koje verujem da će doneti promene na političkom nebu Srbije, doneti nešto što do sada nije postojalo u poslednjih 6 godina, a to je objedinjeno zajedničko delovanje protiv ovog korumpiranog i duboko kriminalizovanog režima, čiji je rezultat rada planiranje po svim kriterijumima. Mi smo danas jedan od najznačajnijih temelja Saveza za Srbiju i mnogi su pitali i u predsedništvu, mnogi su se pitali i po odborima zašto Savez za Srbiju, da li taj Savez može da opstane, da li je taj savez i suviše raznorodan. I ja bih rekao da je to jedini put kojim možemo da objedinimo svu energiju i svu snagu koju imamo i koja će nam biti neophodna u obračunu sa vlašću. Pod jedan, zato što stupanjem u savez svih onih koji su se odlučili da ga osnuju, pokazali smo da je moguće normalno razgovarati na srpskoj političkoj sceni i da taj dijalog je moguće voditi između ljudi koji vrlo različito misle o nekim stvarima. To je začetak nove srpske političke scene, to je projekcija nove političke kulture u kome građansko i nacionalno neće biti suprotstavljeno i u kome nema te političke razlike koju nije moguće civilizovano raspraviti, staviti na odlučivanje i onda na demokratski način krenuti ovim ili onim putem. To je prva vrednostna tačka i prvi, rekao bih, najvažniji razlog zbog čega tvrdim da je Savez za Srbiju ne samo dobra, već i jedina moguća ideja napred. Druga stvar, morate imati jasan izbor. Morate staviti pred narod vrlo jasnu ponudu. Ovde ljudi koji sede prate politiku, da je ne prate ne bi sedeli ovde danas sa nama, ali velika većina ljudi u Srbiji danas okreće glavu od politike, danas dobija ospice od političke diskusije. Ogromnom broju ljudi, svi su političari isti i režim naravno tome sistematski doprinosi, ideje da se učini da izgledaju svi kao isti, da bi se ljudi prosto okrenuli na drugu stranu i ne glasali
na narednim izborima. Vlast se u Srbiji od uspostavljanja više stranačja, ako ostavimo po strani ove vrlo važne dodatne elemente o kojima je pričao Vlada Gajić, vlast se menja isključivo kada imate binarni izbor, kada birate između jednog ili drugog. I obično su to predsjednički izbori zbog toga što je priroda izbora takva da je jedno ili drugo. Mi nemamo vremena da čekamo do predsjedničkih izbora, oni su tek za 4 godine. I zato mora da bude jasan izbor, može da se glasate ili za vlast, ili za Savez za Srbiju. Treći razlog je morate biti u stanju da pokrijete svako izborno mesto, jer ono izborno mesto koje niste pokrili, svi ti glasovi su otišli, otpisani i računaju se kao da su glasovi za režim. Mi rastemo velikom brzinom kao stranka, vrlo verovatno mnogo brže nego što je iko mogao da očekuje. Siguran sam da ćemo nakon ovog osnivanja u Beogradu dobiti dodatni veter u leđa i da će to ubrzati rast stranke i u drugim delovima Srbije, ali mi ne možemo biti u stanju da pokrijemo svako izborno mesto u onoliko brzom roku koliko je to neophodno, ukoliko ne objedinimo sve kapacitete i resurse onih koji danas predstavljaju opoziciju. To je jedan vrlo pragmatičan, praktičan razlog, ali jedan conditio sine qua non i vrlo bitan motiv, jedan od bitnih motiva za formiranje Saveza za Srbiju. Ima četvrti razlog i o tome se osjećam pozvan da kažem i koju reč. Ajde da budemo potpuno iskreni, ovde se vlast neće promeniti sve dok međunarodni faktor u potpunosti i bezrezervno podržava diktaturu Aleksandra Vučića. A neće s vama biti spremni da razgovaraju ukoliko niste jedni, jedinstveni i ukoliko ne izgleda kao da imate realnu šansu da budete sutra onaj koji će tom međunarodnom faktoru, i kad kažem međunarodni faktor, mislim i na istok i na zapad, sutra biti sagovornik. Tek nakon što pojednostavite stvari, tek nakon što kažete, mi smo svi zajedno, možete da pričate sa Vučićem, a možete da pričate i sa nama. Tek tad će se otvoriti vrata za komunikaciju sa spoljnim svetom, bez koga nema promjena političkih okolnosti u Srbiji. Istorija Balkana, kada je o njoj pričaju ljudi u svetu, istoričari koji u svetu pišu istoriju Balkana, oni zapravo pišu istoriju rivaliteta i sukoba velikih sila na ovom geografskom prostoru. Istorija balkanskih naroda je priča o njihovim uspunima i padovima, o njihovim golgotama i trijumfima, ali u kontekstu rivaliteta i sukoba velikih sila. Toga moramo da budemo svesni. Bez razumevanja ukupnog konteksta, bez razumevanja geopolitičkih strujanja, bez načina da komuniciramo sa svetom jezikom koji oni razumeju, nećemo biti u prilici da utičemo na njihovo ponašanje i na njihovo delanje u Srbiji, tako da ovde dođe do promjena koje su nam neophodne za našeg života. Ovaj prostor istorijski ima samo dva moda, ima samo dve uloge, gledano iz perspektive sveta. Ovaj prostor je ili putni i trgovački tranzit između severa i juga kontinenta, ili brana prema nekoj opasnosti. Dakle, ili tranzit, ili brana, ništa treće. To što mi živimo ovde i što želimo da organizujemo sebi život, što je moguće bolje, povoljnije i prosperitetnije, to je naš problem. Ali svet ovo gleda ili kao tranzit, ili kao branu. Mi možemo da utičemo na to da nas posmatraju kao jedno ili kao drugo. A danas svet Srbiju i Zapadni Balkan posmatra kao branu.
od opasnosti koje Evropi vrebaju sa Bliskog istoka. Svi se sećamo pre nekoliko godina kada su milione ljudi krenuli ka Evropi, oni su prošli ovuda. Njih danas ima mnogostruko više, spremnih kao zapeta puška, da ponovo krenu put Evrope i trenutno se nalaze uglavnom u Turskoj. Ima ih 3 do 4 miliona. Evropa nas gleda kao branu. A zašto nas bi nas drugačije i gledala? Ovakav poredak, ovakvo uređenje, ovakva zemlja, ovakve vrednosti nisu pogodne za tranzit i za trgovinu. Ovo je pogodno samo za represiju, samo za branu. Nije prvi put da smo brana. Nije prvi put da smo krajina. Ali bilo bi tragično za nas, za našu generaciju, da proživimo svoj život u nekoj vrsti vojne krajine. A u krajini ne treba da postoji demokratija, u krajini treba svi da rade za malo para, da bi jedva sastavljali kraj sa krajem i da ne postavljaju pitanje da li hoće ili neće takvu vrstu života. U krajini nema slobodnih medija, jer ti ne treba da pričaš o tome šta se dešava i gde je koji kamp napravljen. Ovi parametri današnjeg života u Srbiji, današnjeg poretka u Srbiji, odgovaraju kampu. Mi to moramo da promenimo. Ja sam pre 48 sati na jednoj televiziji rekao i izneo konkretne podatke o više stotina miliona dolara vrednom poslu trgovinom oružjem sa Bliskim istokom, iza koga stoji otac ministra policije. Rekao sam precizne podatke, rekao sam tip naoružanja, rekao sam ko je prevozio to naoružanje, rekao sam gde je to naoružanje bilo na papirima namenjeno, a gde je zaista završilo. Srpske puške su završile u rukama islamskih terorista u Jemenu i Siriji. Te srpske puške su izvezli ljudi čiji je glavni poslovni partner otac ministra policije. Pre 48 sati sam to rekao na televiziji. U nekoj normalnoj zemlji ministar policije bi podneo ostavku, možda bi i pala vlada. Nijedan jedini medij u Srbiji nije smeo da prenese konkretne podatke koje sam izneo. Takvo je trenutno stanje medija u Srbiji. Protiv takvog straha se mi borimo, protiv takvog straha su ustali ljudi koji su danas u Narodnoj stranci i koji su danas u ovoj sali. Vi ste danas najhrabriji ljudi u Srbiji i puno mi je srce što sam sa vama. Reću još jednu stvar. U tih 48 sati u kojoj su mediji bili zarobljeni, verujem da neće objaviti ni danas, rekao sam i ko je glavni posrednik Beograda, ko je glavni izaslanik Beograda za razgovor sa velikim silama o budućnosti Kosova i Metohije. Glavni izaslanik Beograda se zove Tony Blair. Tony Blair u ime Srbije sa američkim vrhom razgovara o precrtavanju granice Srbije. Razgovara o priznavanju Kosova, o puštanju Kosova u Ujedinjene nacije u granicama koje obuhvataju Preševo, odnosno ono što Albanci nazivaju Preševskom dolinom. To je etički i moralni pad bez presedana u novijoj političkoj istoriji ove zemlje. Ja danas neću pričati o Kosovu, mi smo o Kosovu zauzeli jasan stav kao stranka, Saveza Srbije je zauzeo jasan stav kao stranka, to je jedan od bitnijih izazova koji su pred nama
i podsjetit ću vas, to je stvar koja se rešava ili ne rešava u odnosima sa međunarodnom zajednicom. To je moment gde će se Vučić, ja sam uvereno, kliznuti i pasti, i to je moment gde sada ima i opozicioni sagovornik sa međunarodnom zajednicom. Trenutno ih zanimaju samo dve stvari, izbeglice i budućnost Kosova. Do sada su mogli da razgovaraju samo sa jednim čovekom, od danas razgovaraju sa još jednim političkim akterom, taj akter je Savez za Srbiju. Ima nas srećom u Savezu za Srbiju koji znaju kako se razgovara sa svetom i koji će umeti da promene tok međunarodne podrške koji ovog trenutka ide samo prema jednom čoveku i prema jednom načinu kolonijalnog upravljanja koji je sve osim onoga što bih poželeo da ostavim svojoj Sofiji ili bilo kojoj drugom detetu za budućnost. Na brani toga, na putu toga nalazi se Narodna stranka i Savez za Srbiju. Danas je veliki dan i za stranku i za Savez. Danas je veliki dan na političkoj pozornici i uveren sam da ovaj dan će biti zabeležen kao važan dan u političkoj istoriji Srbije. Hvala vam što ste bili deo toga. Do pobede! Živela Narodna stranka! Živela Savez za Srbiju! Živela Srbija!